pomaže Bog svima vama ovde prisutnima i onima koji će ovo gledati na našem YouTube kanalu. Želim da vas pozdravim na početku ovog novog ciklusa koji smo posvetili upoznavanju sa bolestima zavisnosti i načinima na koje je moguće da se sa njima suočavamo, da ih rešavamo, i u tu svrhu smo pozvali više stručnjaka čiji je profesionalni život i rad vezan za ovu problematiku. To je sve omogućeno zahvaljujući nesebičnom trudu i doprinosu našega kolege, brata, oca Saše Sovilja, koji je duhovnik na Vojno-medicinskoj akademiji. Tamo je u crkvi sveštenik i on je i sam ekspert za ove probleme. I on je preporučio da upravo sa našim današnjim gošćom započnemo ovaj ciklus. To je s nama doktorica Mira Kovačević. Ona je direktor, kako se kaže to? Specijalne bolnice za bolesti zavisnosti u Drajzerevu, tako? Tako, i znači počeli smo od glave, od one koja u stvari obuhvata i zaokružuje tu instituciju, i ja se nadam da ćemo kroz niz naših susreta ovaj mesec, mart, uspeti da steknemo jedan bolji uvid u ovu problematiku i da barem u osnovnim crtama čujemo kako treba da se sa ovim bolestima suočavamo i nosimo. Vi znate da je svaka crkva, a pogotovo ova naša, mnogo puta posvećena od strane najviše roditelja, koji rođaka, sestara, braće, koji imaju u svojim porodicama nekoga ko je ranjen ovom bolešću, a kada je neko ranjen, svi su ranjeni. To je bolest, mislim, svaka bolest u principu tako funkcioniše. Bolestan donese određenu vrstu problema čitavoj familiji, a ova pogotovo, jer ova nije obična bolest. Zahvaljujem se vama, doktorice, što ste izdvojili vreme, došli danas ovde da budete sa nama, oče, tebi takođe, vama što ste tu, vama što gledate ovaj naš klip, predavanje, i izvinjavam se što ja ne mogu da prisustvujem istom, pošto moram da pođem službeno za Ljubljanu. Sutra je slava njihovog teološkog fakulteta, ja sam predstavnik našeg teološkog fakulteta i znate da nemam običaj da ne prisustvujem ovim našim predavanjima, tako da ću ja biti među prvima koji će se radoznalošću gledati na našem kanalu šta se danas priča. Hvala vam lepo, hvala svima. Doktorice, izvolite. I ja vas pozdravim. Hvala vama na pozivu i srećan put. Hvala. Još jednom blagoslovom starešine Crkve Ružice i Svete Petke, oca Vlade. Nastavljamo sa ovim teološko-psihološkim susretima. Daj Bože da oni prerastu u nešto više i bolje i dalje. Zašto su oni važni? Važni su iz razloga što crkva treba da da odgovor na mnoga važna pitanja, jer crkva posjeduje istinu, u crkvi je Duh Sveti. A zašto i psihološki? Zato što psihologija treba da nam pomogne da bolje razumemo kakvi su problemi savremenog čoveka danas. Otuda smatramo ove susrete veoma značajnim i ovo predavanje. Doktorka Mira Kovačević, kao što je otac Vlada rekao, je direktor Drajzerove. Ona je sama ustanova je relevantna na ovim prostorima i stručno je veoma poznata. Predavanje koje će ona održati je na temu bolesti zavisnosti i mladi. Sa tim počinjemo. Kao što ste videli na plakatu, nastavljamo ceo mesec
marta, pa će se ređati predavanja o tom potom svake nedelje. Dolazit će nam ostali kolege i stručnjaci iz specijalne bolnice za bolesti zavisnosti. Obrađivat ćemo kako, dakle, zavisnosti od supstance, tako i za nehemijske zavisnosti kao što su internet i kocka. Ja sad dajem reč vama, gospođo direktorka, izvolite. Hvala vam na pozivu i na vašoj inicijativi i posredovanju u ovom našem susretu koji se nadam da će dati dobre rezultate kao što je potrebno ljudima koji imaju problem. Ja se takođe zahvaljujem svima vama, vidim da je dosta odraslih, ali ima i mladih koji su danas došli da slušaju o ovim problemima. Rekla bih da bolesti i zavisnosti su zavisnosti savremenog doba i sve se više šire i supstance i aktivnosti, običaje od kojih možemo biti zavisni. Ono što bih htjela da naglasim da su bolesti zavisnosti, da kažem, u medicini relativno mlada kategorija bolesti. Negde 52. godine prošlog veka u 20. veku je Svetska zdravstvena organizacija prepoznala da je alkoholizam, znači zavisnost od alkohola, nešto što je bolest, a ne porok i hir ili nečija slobodna volja. Tako da od tada, to je znači 50. godina prošlog veka i evo sada, tretiramo alkoholizam kao bolest, a postepeno se pridodaju i druge nove bolesti, znači zavisnost od droga, pa zavisnost od, sada čujemo od ovih novih tehnologija interneta, komunikacija, socijalnih, društvenih mreža, bolesti zavisnosti, uopšte zavisnički odnos prema nečemu ili nekoj aktivnosti se više nekako širi i nešto što karakteriše naš odnos prema tim aktivnostima i stvarima. Tako da, iako je medicina to priznala kao bolest, moramo reći da je problem mnogo širi i da medicina sama po sebi ne može taj problem sama efikasno da rešava. Tako da svaka pomoć i svi mi koji učestvujemo u tome da se problem reši na jedan adekvatan način je i dobrodošla i ono što smo shvatili posle decenija rada u medicini i u zdravstvu je da zdravstvo ne može samo da se nosi sa tim problemom i ne treba samo da se nosi, jer kada neko uđe u problem, neku vrstu zavisnosti, prvo se posledice vide na socijalnoj sferi. Znači, prvo dođe do poremećaja odnosa u porodici, u komšiluku, u široj porodici, u društvu, na kraju u celini. Tako da i to je jedan aspekt koji je vrlo važan i ne treba ga nikako prenebregnuti i zanemariti. I što se tiče lečenja i kasnije rehabilitacije i takozvane resocijalizacije, znači uključivanja zavisnika u taj neki normalan društveni život, a i što se tiče samog zdravlja i funkcionisanja individue i njegove porodice u tom društvu. Naravno, tu idu kasnije i medicinski problemi, zavisno kako da kažem, telesno, konstitucija kakva je i koliko je izdržljiva, pa dolaze i medicinski problemi i posljedice, ali tu idu često i problemi sa zakonom, tako da pretpostavljam da vam je koliko toliko poznato, ako ne iz nekog iskustva iz vaše okoline, a ono iz novina, da su ilegalne supstance, droge, kao što su heroin, marihuana, kokain, amfetamini, sve su to supstance čije je posjedovanje, proizvodnja, distribucija, pa čak i konzumiranje, nešto što je krivični prekršaj i zašto se, ukoliko je osoba uhvaćena u tom delu, može krivično odgovarati i snositi zakonske posledice. Tako da, znači, i to je i porast kriminala vezan za uzimanje droga je nešto što ovo naše društvo, ne samo naše, nego svako društvo, šteti mu i treba se i sa time boriti. Često nas pitaju ljudi šta je uzrok, šta je povod da neka, uglavnom mlade osobe, počinju da uzimaju psihoaktivne supstance, to je jedan široki pojam,
gde smatramo, gde ulaze i takozvane socijalno dozvoljene i socijalno nedozvoljene supstance, ilegalne supstance. Znači, vama je svima poznato da se može biti zavistan i tekako od duvana, od alkohola, pa onda od tableta, znači sve su to socijalno dozvoljene supstance, a i od ovih ilegalnih droga koje, znači čije posjedovanje i korišćenje je krivično delo. Kada pričamo, mislim da ste danas ovde došli više zbog droga, manje zbog alkohola i duvana, ali svejedno treba imati u vidu da je sve to jedan kontinuum. Molim? Da, da. I čak ljudi koji su pušači pa se pokušavaju da prekinu da uzimaju, da koriste cigarete, navode da je to najjača zavisnost jer vrlo je teško ostaviti duvan i čak ljudi koji su u apstinenciji po 20 godina dešava im se da sanjaju kako uz kaficu uzmu cigaretu i da je to, ljudi ne doživljavaju da je to toliko štetno, recimo kao droga. Droga može brže da ubije čoveka, ali i duvan na kraju i tekako skrati život i njegov kvalitet smanje. Tako da upravo ste, sve su to zavisnosti i kada pričamo sa zavisnicima generalno, a pre svega ovde danas ćemo pričati dosta zavisnicima od droga, zašto su ušli u tu avanturu da probaju droge. Najčešće se pominje, a Saša je radio sa zavisnicima pa zna, najčešće pominju da je to radoznalost. Uopšte droge i sve te supstance počinju da se uzimaju negde u tinejdžerskom uzrastu, adolescentnom periodu i radoznalost je nešto što je karakteristično za taj period i što jeste, kako da kažem, zdravo, što vodi adolescente da mnoge stvari saznaju, ispoznaju, ispitaju. Ali ono što je karakteristično za zavisnike od droga, da oni sve žele, čak i one za koje svi kažu da je nešto rizično, opasno, sve žele da probaju i da imaju lično iskustvo u tome. Tako da često navode da je ta radoznalost nešto što ih je dovelo u svet droge. Međutim, mnogi ljudi probaju, obično je marihuana prva neka droga, mada to nije pravilo, prva droga sa kojom se mladi upoznaju i smatraju da nije toliko opasna, toliko da su posledice razorne po zdravlje i život, ali je ona, često se kaže, ulazna droga za mnoge druge. I druga stvar koju navode mladi da je to prijatno, da je to ne samo radoznalost, nego i uticaj vršnjaka. I kao roditeljima uvek imamo tu poruku da je vrlo važno da znate sa kim se vaša deca druže i da imate uvid u to ko su ti ljudi i da li oni dolaze u vašu kuću, da li su vam poznati, da li znate čime se bave, da li odobravate tu vrstu druženja sa njima i vrlo je bitno, kažem, u tom periodu kada su mladi dosta povodljivi, kakvi su uticaji koji dolaze do njih, jer ako su uticaji pozitivni i konstruktivni, oni i vaše dete mogu odvesti u tom pravcu. Ako su nekako negativni i loši, može se i desiti da dete završi u svetu droge, kriminala i u svetu koji na kraju, u životu koji na kraju nije ni malo ružičast i lep. Ono što je karakteristično za ličnost zavisnika od droga je da naravno niko ne postaje zavisnik preko noći, to je neki proces koji traje i ono što je bitno da još od ranog uzrasta da dete u tom svom periodu razvoja, svako dete, svaki čovek u krajnjoj liniji prolazi kroz određene faze, ima određene zadatke koji se pred njega stavljaju i koje on, bitno je da koliko toliko uspešno obavlja i završi. I ono što je karakteristično za zavisnike od droge, da oni već negde u osnovnoj školi, a kasnije u srednjoj školi, već se vidi da te sve neke svoje razvojne, takozvane normativne zadatke, na neki način počinje lošije da ima, kako da kažem, uspeh i braneći se od tog osjećaja neuspeha, neka deca počnu da se druže sa decom koja slično prolaze u životu i
onda neko dođe do toga da droga možda može doneti kratkotrajni neko izbavljenje od tog osjećaja neuspešnosti i pogotovo osjećaja nedovoljne vrednosti kada se uporedimo sa prosečno uspešnom generacijom i mladima decom oko sebe. To je, često nam se dešava da zavisnici kažu da su trenirali neku vrstu sporta u detinjstvu, u mladosti i kod prvih nekih neuspeha tipa da trener nije odabrao baš njih da budu prva ekipa ili da nije priznat dovoljno njihovo postignuće, doprinos na toj nekoj utakmici, ti mladi ljudi se jako razočaraju, to jako poljulja njihovo samopouzdanje, pa obično se desi da odustanu od tog sporta, nađu neki drugi, onda se sve ponovi isto i na kraju odustanu od svega toga i počnu da u svom životu primenjuju tu takozvanu liniju manjeg otpora, znači da kad se suoče sa nečim što im je teško, što im je izazovno, što misle da prevazilazi njihove kapacitete, da se sa tim uspešno suoče i uzmu stvar u svoje ruke i razreše na jedan zadovoljavajući način, onda oni počinju da idu linijom manjeg otpora i da izbjegavaju da se suočavaju sa problemima, kakve godine oni bili. U početku su to mali problemi, a kasnije budu i veći i to na kraju rezultira posle nekoliko godina ili čak deceniju da može da se završi i na ovaj način u svetu droge, jer droga donosi neko kratkotrajni osjećaj izbavljenja od osjećaja neuspeha, gubitka samopouzdanja, osjećaja manje vrednosti i donosi osjećaj da problemi nisu tako veliki, da smo dobri u svemu tome i to nekim mladim ljudima prija, a same droge kao i alkohol, kao i duvan, kada se uzimaju neko vreme, one dovode do tako ozbiljnih neurohemijskih promena u mozgu i u celom organizmu da posle nekog vremena postanemo i fizički, ne samo psihološki zavisni od tih droga. A pogotovo ako se krećemo u uskom krugu ljudi koji se na isti način suočava sa životom i isti način, ima isti sistem vrednosti, ima i odnos prema drogama, onda nam se čini da su droge opšte raširene i da svi uzimaju droge i da ništa nije loše u tome što neko uzima. I onda naravno se razvija i ta fizička i psihička zavisnost i to je već dodatna komplikacija, već na ove prethodne postojeće komplikacije u ličnosti, u postignuću i onda to se bude prilično kompleksno i komplikovano. Ne znam, Saša, da li biste, dok malo odmorim grlo, pošto malo sam pod virusom, da li biste mogli da ispričate neki slučaj iz prakse kojim bi ilustrovali sve ovo što sam do sada ispričala, ako se sećate. Sećam se, kako da ne. Evo, direktorka je sada u toj funkciji, pre toga vi ste bili u dnevnoj, je li tako? Za mere obaveznog lečenja, tako je. Ja sam radio na više odeljenja i imam dosta iskustva u radu sa mladim ljudima. Dakle, vi ste sada, doktorka, rekli mnoge razloge za, da kažemo, početak problema, zapravo za razloge koji uvode u problem mladu osobu. Razlozi su mnogi, ali ja sam nekako kroz to višegodišnje iskustvo sažeo to nekako u jedan, a to je taj nedostatak smisla. To onako u spoljašnjem toj formi i vidu deluje kao, evo, razočarao se u sport, ali ili u neki uspeh, ili je to u školi neuspeh. Ali ne, nekako to je forma koja je nekako prepoznatljiva i može da se sažme. Dolaze iz prvo određenih porodica koji neguju određene stilove ili sisteme vrednosti koji su neadekvatni. Dakle, neki stabilniji smisao, neki stabilniji, da ta porodica nekako nije konzistentna u nekim svojim, da kažemo, tokovima. Hoću da kažem, prvo im nedostaje ljubav, pa onda nekako smisao. I onda se tu nekako oni podvajaju, nekako se pravi distanca, prvo u partnerskim ulogama, roditelji prave distancu među sobom i onda nekako deca to najviše osete.
Deca su najslabija karika u lancu i ta karika prvo popušta. Direktorka je rekla da se taj problem počinje da se javlja na tom prelazu iz osnovne u srednju školu. Recimo. Iz deteta u odraslog. Mada taj, da kažemo, proces ili adolescentni period sad traje do 30 skoro godine, s obzirom se kasno samostaljujem. Dakle, tu nekako već ta najslabija karika, ona negde tu popušta. Roditelji u početku teško priznaju, nekako guraju problem po tepih. Kako je sad to naše dete preuzela ulica? Nekako nije im lako da se suoče s tim, doživljavaju to kao svoj neuspeh, pa dugo izbegavaju da se suoče sa tim da problem postoji, da raste i pokušavaju da se suoče sa problemom i da ga reše, ali porodice koje stignu do nas to ne uspeju. Verovatno ima porodica i mladih koji to uspeju nekako da razreše. Ili na neadekvatan način rešavaju probleme i onda lošim rešenjima se umnožavaju problemi, prave se novi problemi. Tako da dolaze, znate, do onda raznih situacija upravo u porodici, pa onda, evo, vidimo i sve veću pojavu agresivnosti među mladima i tako dalje. Dakle, sve nekako to ima svoj koren i uzrok u porodici. Dakle, ja sam smeo pa kažem, to jeste bolesti zavisnosti, narkomanija, alkoholizam su kompleksne bolesti, medicinska, socijalna problematika, ali to je bolest društva, naravno, ali porodice pre svega. Dugo simptom kruži u porodici i onda se nekako tu na toj karika koja je najslabija javlja. Dakle, zavisnik, danas mladi zavisnik, usuđujem se reći, je pre svega bolestan od svoje porodice, onako malo slobodno rečeno. To je ono što sam ja primetio. Vi ste, Saša, sad prošli tu edukaciju iz porodične terapije, pa je fokus na porodici. Često izbegavaju porodice da nam se jave zato što to doživljavaju da će biti okrivljene za promašaj u vaspitanju svoga deteta. I ima porodica koje se plaše da je problem možda otišao tako daleko, pa ne žele sa tim da se suoče, što kažete, guraju problem pod tepih dok on ne postane toliko veliki da ne može to da se sakrije i ne može da se izbegne. Ima roditelja koji čak kada detetu ispadne špric iz džepa i pitaju ga pa šta je to, on kaže to je od mog prijatelja. Roditelji to prihvate zato što se plaše šta će sa tim problemom. A opet ima i drugih roditelja, pogotovo koji ulaze sa detetom u taj adolescentni njegov period, koji su previše u strahu pa dođu kod nas, pitaju, dete mi se ponaša čudno, oblači se drugačije, da li to ima veze sa uzimanjem droga. Znači ima i ekstrema i u jednom i u drugom pravcu. Ali ono što bih rekla jeste, uvek nas pitaju da li postoje porodice koje možete da prepoznate u toj porodici da će imati takav problem. I neka vrsta predrasude postoji da su to porodice koje nisu kompletne, koje su na neki način razorene, znači razvedeni roditelji ili neko je umro i otišao ili nije prisutan. Nije prisutan, čest je slučaj da je otac alkoholičar, pa zbog toga nije prisutan u porodici, ne učestvuje u svakodnevnim životnim problemima i događajima te porodice. Ali nije ni to pravilo, jeste da je to, većina je tako, ali nije ni to pravilo. Ono što je pravilo, čini mi se u toj porodici, ono što je Saša malo naglasio je da ne postoji ta neka komunikacija, razmena emocija, ne postoji saznanje o tome kako to dete provodi vreme, šta ga čini srećnim, šta ga čini nesrećnim, kako pomoći tom detetu. Znači, tu je neki problem da porodica, iako želi da bude efikasna i kako da kažem, konzistentna, funkcionalna, da ona u nečemu promašuje, a nema u svestu o tome i ne pravi korekciju, jer ako jedna strategija u rešavanju problema i komunikaciji sa detetom nije efikasna, treba promeniti strategiju, videti šta je. Druga stvar, ja mislim da je isto korisno
kada roditelji mladih se druže sa drugim porodicama i na neki način razmenjuju iskustva, kako vi rešavate taj problem, da li vi imate taj problem. Međutim, rekla sam da ne krivimo sve porodicu, jer porodica se osjeća da je ona odgovorna za to. Ipak nije. Na neki način formiramo naše dete do, ne znam, tamo nekih adolescentnih godina, a posle tu ulaze i neki drugi uticaj, da ne kažem uticaj ulice, ali i uticaj škole, uticaj medija, drugih vršnjaka, zatim nekih uzora kao što su sportski, ovi idoli i slično. Kada se problem razvije, bitno je da se stručnim službama ili evo ovoj sada inicijativi koju crkva Ružica preduzima, da se nekome javimo, da dobijemo savet, informaciju pravilnu, da se ne savetujemo iz novina ili od nekih ljudi sa ulice. Nama se dešava često da dođu pacijenti i da su prve stvari o štetnosti droga čuli od svojih prijatelja koji su to doživeli, a ne u školi ili na drugi način u porodici od svojih prijatelja i slično. Ali ono što bih htela da naglasim da što pre dođe zavisnik i naravno neko ko mu je u porodici podrška i saradnik u tom njegovom lečenju, pokušaju da izađe iz sveta droge, to je bolje. Ali je najvažnije da sama ta osoba koja je u problemu zavisnosti na neki način shvati da ima taj problem i aktivno sve svoje zdrave snage preostale uloži u to da iz tog problema izađe. Lečenje zavisnosti nije kratko, nije uvek iz prve uspešno, ali je moguće. I ono što treba znati i poručiti, lečenje može biti efikasno ne samo u ustanovi kao što je specijalna bolnica za bolesti zavisnosti. Ima puno ljudi koji su sa problemom zavisnosti se izborili i u organizacijama kao što su Zemlja živih koju podržava Pravoslavna crkva, zatim i druge konfesije imaju organizacije koje se time uspešno bave, tako da znači bitno je da osoba odluči da hoće da promeni svoj život, da se potrudi u tome i da nađe pravi način kako to da i uz pravu pomoć, pravu podršku. Tako da, jer nijedan lek nije isto efikasan za sve ljude. Svako mora za sebe da nađe ono što je za njega najefikasnije. Ja sam se iznenadila kada godinama sam radila i godinama smo imali taj princip da ukoliko pacijent sam nije odlučio da treba da napravi promenu u svom životu, nego ga prisili porodica ili ga pošalju iz škole ili ga bilo ko neki drugi pritisak izvrši na njega, smatrali smo da ukoliko čovjek dođe na pritisak, da lečenje neće biti efikasno. Međutim, onda sam počela da radim sa pacijentima koji su, napravivši krivično delo, došli do suda i sud im je odredio meru obaveznog lečenja na slobodi, kako se to kaže. I oni su dolaze u našu bolnicu na lečenje i tada sam videla da isti ljudi koji kada su imali taj princip dobrovoljnosti, nisu mogli da izađu u sveta droge, a sada kada su se plašili da ukoliko ne dolaze na lečenje, mera se ne sprovodi, da ćemo obavestiti sud o tom nepoštovanju sudske odluke i da će oni završiti u zatvoru i da je taj spoljni pritisak, neka vrsta straha, uticalo na njih pozitivno, da su uspevali da dolaze, da su uspevali da prestanu da uzimaju droge i da promene svoj način. I ljudi koji su uspeli da, kako da kažem, taj neki razvojni zastoj u svom životu koji je možda doveo do uzimanja droge i koja je droga kasnije i podstakla, da prevaziđu tu neku, kako da kažem, prepreke u svom životu, da kada nastave da žive jedan dosta pozitivan i konstruktivan život, da uspeju da ostvare se na nekim poljima i da budu zadovoljni, da takvi ljudi onda dožive tu sreću koju većina ljudi u proseku ipak doživljava i bez droga, i bez alkohola, i bez interneta. Tako da ono što je poruka koju bih želela da zadržite, bez obzira koliko je zavisnost od droga
komplikovana bolest, teško lečiva bolest, to je ipak lečiva bolest, kao i zavisnost od alkohola, kao i zavisnost od drugih nehemijskih tipova zavisnosti, kao što su sve češće kladionice i ove društvene mreže, internet i slično. Znači, to je pošast u našem društvu, bez obzira koliko mi kada govorimo o zavisnostima, uglavnom mislimo na zavisnost od droge, na zavisnost od heroina, to su pacijenti koje se nama najčešće javljaju od te vrste zavisnosti, ali mislim da nije dovoljno prepoznato u našem društvu koliko zavisnost od interneta, društvenih mreža, kladionica pre svega takođe je raširena. Tako da vi kada uđete u autobus, sigurno svi vidite, ne samo mladi, nego i mnogi od nas starijih, smo na telefonima da bi nam brže vreme prošlo, kuckamo poruke, igramo igrice i slično i nismo ni svesni koliko polako ulazimo u zavisnost od svega toga, koliko nas frustrira kada nismo u mogućnosti da proverimo da li imamo poruku na telefonu i slično. Tako da mislim da je to, kako da kažem, problem koji je sve širi, ne doživljavamo ga kao nešto za što treba potražiti stručnu pomoć, ali treba obratiti pažnju i ja sam u razgovoru pre ovog našeg sada sastanka čula da i vama se sve više obraća ljudi, roditelja sa tim problemom zavisnost od telefona mladih. Pa evo što je vaš sveštenik rekao da je sve više roditelja koji ne znaju šta da radi. Kada ste otišli da date pomoć i novogodišnje paketiće ove godine, da je bilo mladih na dece na odeljenju. To je starešina, da, on to ispričao da je bilo njegov utisak taj i svakodnevnog života, a i ovako duhovnog nekog uvida. No dobro, to je ono što je prisutno sada ovde, sve više takav prosto vek elektronskih komunikacija, one preuzimaju mesto ličnih komunikacija. Sad ja opet kažem, važan je primer, kakav stil života neguje porodica. Sami roditelji, da kažemo, daju jedan primer, onda će sigurno to onda lakše nekako kod dece da se razvije. Ali evo, postoji mnogo toga što zaista čovek je zavistan od mnogo čega, ali poenta je da ne bude zavistan na bolestan, nego na zdrav, dobar način. Da. Poenta da ima što više alternativa, stvari i aktivnosti koje mu pružaju zadovoljstvo, da se ne svede sve na jedno. I kada osjeti da ulazi u područje, da zavisi od nečega, da proba da to se bori sa tim. Da ne podlegne tom iskušenju, da nađe druge stvari koje mu pričinjavaju zadovoljstvo, da li je to sport, boravak u prirodi, druženje sa prijateljima, porodicom i slično. Sveta liturgija, naravno, ovde svih pitanja je pitanje smisla. Čim se postavi pitanje smisla, ono je samo po sebi i duhovno i religiozno pitanje. Dakle, čovek mora da neguje stil života i duhovnost u vertikalu koja daje stabilnost horizontali. Dakle, mi nemamo stabilnost u horizontali, u svakodnevnom životu, ako nemamo horizontalu, nemamo duhovnost. Zašto? Zato što je lek svih lekova Evharistija, lek za sve bolesti jeste ljubav. A koja ljubav? Ljubav ovde koju, draga braća i sestre, nađemo u crkvi, u liturgiji Evharistije, jeste bezuslovna ljubav. Ona je najjači podsticaj i najbolja uteha. Zašto? Zato što ona nas ne gleda po tome da li smo dobri ili loši. Gospod i ljubav koju Gospod nama pruža jeste bezuslovna i ona je prihvatajuća. Dakle, Gospod nas prihvata onakvim kakvim mi jesmo. U tome je suština i to je zaista isceljujuće. Naravno, ljubav u porodičnom sistemu, prihvatanje. Nekako, kada ste me pitali, postavili ste mi pitanje za to iskustvo u radu i nekako, ono što mi prvo padne na pamet odmah, nekako najčešća pojava je bilo neprihvatanje u porodici. Nekako kao da su mi na neki način ti naši pacijenti bili odbačeni nekako u svojoj porodici, pa su onda nekako tražili u nekoj drugoj grupi ili sredini neko prihvatanje.
ljubav bezuslovna koju imamo ovde u crkvi, u liturgijskoj zajednici, ljubav u porodici, nije lako reći, ali za to se valja boriti. Koja sigurno, kažem, horizontala, sam krst jeste moćan simbol, bez vertikale i duhovnih potreba koje su zadovoljeni, ne može da obezbedi stabilnost, i stabilnost u našim životima. I kad se jave problemi, važno je što je doktorka rekla da nekako mi to iznesemo. Jako teško ljudi se odluče da iznesu problem. Jako teško ljudi se otvaraju. Dobro je onda se na pravi način otvoriti na pravom mestu. Ovo je jedno mesto koje zasigurno možete imati poverenja. A svakako i stručnjacima drugih nekih oblasti, kao što je doktorka Mira, koja je ovde nama iznela svoje iskustvo i svoje viđenje kako ti problemi u širem planu i kontekstu izgledaju iz njenog višegodišnjeg iskustva, zaista velikog, stručnog. Pa to lepo da završimo današnje naše izlaganje i malo i diskusiju i razgovor. Horizontala i vertikala nam daju jednu celinu i bez obzira na bezuslovnost ljubavi Božje kojom smo svi prihvaćeni, da se trudimo da svako u svom životu od sebe izvuče najbolje i omogući tom najboljem da zablista i da ugleda svetlost dana, jer to će dati sreću i nama i našoj okolini. Tako je. Ja kao sveštenik bih rekao, kada postavimo ko je naš bližnji, pa kada postavimo Hrista u odnos između nas, to je naš bližnji. Nikad nismo sami. Da. Ja se zahvaljujem, a Bogu ne možemo sami, već moramo uzeti bližnjeg za ruku. Dakle, ruka pomoći. Iz vašeg predavanja smo nekako i to čuli da je važno. Vidite, ovde čak i mera disciplinska, odnosno kaznena, već kakva sudska, može da bude pomoć. Znači, ruka pružena pomoć. To je tako u svakom problemu na koji možemo naići, ta ruka pružena nama je često od Boga i spasonosna. Zahvaljujemo se direktorki na ovom lepom predavanju i zahvaljujemo se vama, draga braća i sestre, na pažnji i na ljubavi vašoj.